Ovim putem ja bih želela da apelujem na sve meštane da budu savjesni i odgovorni, da ne ugrožavaju životnu sredinu i da sav svoj otpad odlažu na adekvatan način. Kod nas se otpad odlaže znači ponedeljkom, iznose, dok javno-komunalno preduzeće Standard sakuplja taj otpad i odvozi. Što se tiče krupnijeg otpada, meštani mogu da se obrate mesnoj zajednici i u dogovoru sa javnim komunalnim preduzećem Standard će se i taj otpad odložiti na adekvatan način.